Ja nisam čula da je bilo problema vezano za pandemiju i da je naša drastično uticala na samo obrt sredstava. U 2019. on je bio 670 miliona, pa eto kad budemo imali evra. Znači kad budemo imali podatak iz 2020. onda ćemo moći da vidimo da li je došlo do pada. U principu ono što je kompanija Michelin iskazala jeste zadovoljstvo rada u ovoj slobodnoj zoni. Nisu isticali posebne probleme vezano za rad, niti kompanija Tiga rade kao jedna od najvećih, niti De kompanija koji je takođe jedan od najvećih kompanije proizvoda koji rade u okviru slobodne zone. Aktivno imamo 15 slobodnih zona u Srbiji. Imamo recimo u gradu Pirotu, eto u slobodnoj zoni Pirot su otvorene dve podzone u Dimitrovgradu i Babušnici. To je takozvano proširenje, da kažem, na drugim lokacijama van ove slobodne zone Pirot grad. A na teritoriji Republike Srbije imamo 15 i takođe ćemo i tamo imati možda eventualno dislociranje, znači da ne bude na jednoj lokaciji smešteni, nego otvaranje nekih podzona na drugim lokacijama kako to bude privredi bude bilo potrebno. Mislim da mi prednjačemo što se tiče pogodnosti u slobodnim zonama. I ono što je jako bitno istaći, recimo, jeste da je slobodna zona Pirot, da je FDI magazin Financial Times proglasio za najbolju slobodnu zonu u Evropi 2018. godine, pa eto, to bi možda moglo da bude neki realan pokazatelj na koji način funkcioniše naša slobodna zona zemlje.